Imamo jednu od najkvalitetnijih fabrika vode u zemlji, koja nam obezbeđuje kvalitet, a posle više godina i priprema i uz nevjerojatnu pomoć lokalne samouprave, pri kraju smo projekta zamene dotrajalih cevi iz Kačara do Garaša, koji će nam omogućiti i stabilne količine vode za naredne decenije. To su u stvari projekti kojima se ponosimo i žao mi je što među nama više nisu neki ljudi koji su dali dobar deo svog radnog veka učestvujući u tim projektima. Uložili smo ogromna sredstva u pumpna postrojenja, livenariju kao i opremu za pronalaženje gubitaka u mreži. Osnovali smo službu za pronalaženje istih koja posluje u okviru vodovoda i bavi se samo tim poslovima. Upravo smo u fazi nabavke opreme za kontrolu rezervoara. Nabavili smo najkvalitetnije merne instrumente i servisirali veliki broj ventila, regulatora pritiska i regulatora vazduha. Ekipa za pronalaženje divljih priključaka ili nezakonitih priključaka imala je dosta posla u prethodnoj godini. Sve ovo nabrajam najviše iz jednog razloga, a to je da biste shvatili kolika je sila i volja potrebna da bi se smanjio rastur vode, koliki trud je potreban mojih kolega od tehničkog biroa koji je praktično mozak ove operacije, pa do majstora koji svojom upornošću pronalaze kvarove na terenu. Njihov učinak je vidljiv i u ovom izveštaju. Rastur vode je smanjen na 41%, što i dalje je jedan veliki procenat, ali podsjetit ću vas da je do pre samo par godina taj procenat išao i preko 55%. To su uštede u stvari koje dovode do stabilnosti jednog javnog komunalnog preduzeća i vodosnabdevanja. Nastavili smo i pored jako teških uslova sa širenjem mreže po selima. Trenutno završavamo mrežu u Venčanima, već smo krenuli u projekat davno očekivanog snabdevanja pijaćom vodom sela iza Bukulje. Želim ovom prilikom da se zahvalim tim ljudima na strpljenju, a takođe i na pomoći koju nam pružaju na terenu. Što se tiče čistoće kao jedne od naših primarnih delatnosti, poznato vam je da smo zanovili najveći deo opreme kamiona. Nastavit ćemo kupovinu i ove godine. Cilj nam je da do 2025. godine kompletno opremimo moje kolege iz te jedinice kako bi neometano nastavili da širimo ovu delatnost po selima. Ulaganjem u opremu direktno ulažemo i u ljude, što je imperativ javnom komunalnom preduzeću Bukulja. Ovi ljudi su stvarno to zaslužili i posle više godina održavanja grada sa jako skromnom opremom i jako teškim uslovima. Hvala im na tome. U protekloj godini aplicirali smo i dobili više desetina kontejnera i kanti iz Ministarstva zaštite životne sredine. Uspešno smo sproveli više akcija čišćenja naše okoline, gde je fokus bio na jezerima i planini. Saradnju sa građanima i udruženjima smo podigli na viši nivo. Naše akcije se sada sprovode i po školama u vidu predavanja našim najmlađim sugrađanima. Uz podršku Sekopaka i fabrike Knjaz Miloša preko reciklaža,